Gospođo Stojanov, večeras je koncert Hora Doma kulture. Eto, kakvim ćete nam se programom predstaviti ove godine? I ove godine, kao i prethodnih godina, bit će tu pregršt lepih kompozicija. Prvenstveno su tu obrade nekih narodnih pesama. U tom našem prvom bloku nastupit će i dečji hor, a zatim ćemo nastupiti sa nekim evergreen melodijama na samom kraju koncerta. Pretpostavljam, naporno se vežba tokom čitave godine. Koliko puta nedeljno imate probe i jeste li za ovaj koncert pripremili neku noviju kompoziciju, nešto za iznenađenje vašoj publici? Veći deo repertoara se prvi put izvodi večeras. Probe za ovaj koncert su trajale više od godinu dana. Znači, malo smo nešto kasnije organizovali ovaj koncert iz nekih objektivnih razloga. A inače, mi vežbamo, tako reći, u toku cele godine, sem u onom letnjem periodu kada je pauza. I to se vrlo redovno vežba, tri puta nedeljno, znači u večernjim časovima. I mogu da vam kažem da su probe vrlo posećene, što će se videti i na samom koncertu iz načina izvođenja i samog repertoara. Mislim da je repertoar ove godine vrlo složen. Malo je drugačiji nego ranijih godina, vrlo je složen. Koncert se zove Pesma moja, postoji numera koja se zove Pjesmo moja, na osnovu koje smo mi dali sam naziv koncertu, a i zbog toga što se peva, što su u stvari to stalno neke pesme, i mislim da ima veze sa samim naslovom.